sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. A nije. Nije. Prvi put mislila sam da je opet virilne čuperakovke. Ili jest? Jest. Jest? Malo. Uglavnom, ljudi, danas će Anđela meni da radi nokte. Sad. Samo da vam kažemo par stvari. A me čudno vidite ovako. Ja sam Nađa već uradila... Izlivanje. Izlivanje, pa smo se tu zaustavile i ja sad imam samo ovaj jedan, treba da mi popravi. I ja sad sam napravila kolaž kakve nokte želim. Vi niste sve sa šta Nađa radila. Nađa hoće svaki nokat da je bude drugačiji. Katastrofa, ali dobro, ajde, pokušat ćemo sve tu radimo. Jedan joj se samo polomio, jer inače ja moram to da naglasim. Nađini nokti su toliko mali, njena nokatna ploča, ona želi toliko dugačke nokte, da ovo to se normalno ne radi. Pravilo je da, kako, ne sme više od duplo dva... od nokta. Da, na primjer, ovaj deo ne sme da vam bude duži od duplo vašeg nokta. Razumete? Ovo, kao koliko je vaš nokat, pa još toliko sme da se uradi, ne sme tri, dva puta već. Meni je naravno duže jer sam ja tako tražila, za moja sestra koja ispunjava želje. Mislim sme, ali razumete, veća je mogućnost da se pukne i da se polome. Plus što su moji nokti skroz krivudavi i čudni i onda se lako dižu, ali nema veze, meni je bitno da ja imam duge lepe nokte. Tako da Anđela ispunjava, a sad ću da vam pokažem moj kolaž. Daj da im snimamo. Daj. Ovo je moja leva ruka, znači ovdje ide nebo, cvetići, zeleni. E sad, Anđela, samo na ovom noktu smeš da radiš šta ti god želiš. Šta taj pad napad, za njega jedino nisam našla šta ću. Ovo je desna ruka i otprilike će sve izgledati ovako, znate da mi ovaj već radila. Ali ovaj će samo imati plave zvezdice, neće imati ove ovako šarene, tako da, yes! Prvo što ćemo da uradimo jeste da ćemo da izlijemo Nađin nokat koji joj fali. Jer sam joj ja pre dva dana radila i jeste da je taj nokat malo čudan jer je malić. Pa je ona dok je usisavala njega udarila i polomila. Tako da ćemo njega opet da izlijemo i krećemo sa njenim ludim idejama vezanih za dekoraciju noktiju. Lajkujte ovaj video ako volite ovakvu vrstu videa. Baby ovamo spava, ako možete da vidite, ja hoću da vam pokažem samo koliko nam je lijepo ovo cveće. Samo jedna ruža je umrla. Inače, pogled, jedna ružica. A već tu koliko nam dvame. Da, prelepo. I sad, pošto je karantin, više ne postoji, to jest nema cveće da se kupi u prodavnici, u Lidl. Ne, ovo, jer ovo nije kupljeno u cvećer. Da vidimo. A cvećer je na rade? Rade. Na click and collect. Sad ćemo da izlijemo ovaj nokat, a ovi ostali su svi okej. Nokat koji smo nadogradili, uradili smo plavu boju na prvom. Jedan sloj. Jedan sloj, da. Sad ćemo drugi i onda ćemo da crtamo ovo što gospodica želi. Pa da vidimo kako ćemo da uspjeti. Anđela upravo želi da me bije jer mrdam dok ona crta zvezde, ni manje ni više. Pa sad ne smijem da mrdnem, a kad budem smala da mrdnem, javljam se. Držim. Uglavnom, želim da vam... Ne mrde, čuti samo. Ne vidite ga jer nije u fokusu. Kako da fokusiram nokte? Evo sad možda malo vidite bolje. Evo ovako, ovdje imamo cveće, ovdje imamo oblake, a za ostale ćete da vidite šta dolazi. Ja hoću da kažem da ja, kad radim nokte, ako moji nokti
nisu 5 put duži nego što su prethodno bili. Ja imam osjećaj da ja nisam uradila nogu. Hajde. Evo, Anđela mi je ovdje crtala zvezdice. Sad prelazimo na ovo i sad sam htjela kažem kako će me ubijen za sljedeći, zato što sljedeći je toliko sitan i toliko male jagode na koje idu bele tačkice i zelena ona. Nije to veliko. Uglavnom, bit će noktiju svih raznih boja, ja to obožavam trenutno, baš sam nešto u fazonu boje, boje i samo boje. Idemo dalje i vidimo se posle. Sad ćemo da lakiramo ovaj kažiprst i on treba da bude potpuno žut. Jer preko ide smiley. Na njega crtamo smiley. Znači ono što je važno da i kad se nokti lakiraju i kad se stavlja gel jeste da pokušate da priđete što više za nokticama, ali da ih ne dotaknete. Razumete? Jer ako dotaknete za noktice, onda kako vam bude rasno nokat, tako će da vam se odlepljaju i boja i samim tim će da se uništi rad. Možete ovako kožu koja ima kožu da povučete. Kao na primjer što ima Nađa i ovako kada lakirate, naravno desi se uvijek da pređete i to sasvim lagano možete da skinete prije nego što se osuši. Čak i nakon što se osuši možete da se skinete. Da, ako se, da, tu za strane. Tu otpijem ili jednostavno dok varite ruku. Tako je. Ali meni, pošto je meni jako, ovako, čudna koža oko noktiju, svaki put kog da sam išla, ja sam dođem kući i turpijem, skidem to okolo. Stalno. I ja sama sebi kad nalakiram nokte uvijek se umažem okolo jer mi je koža mnogo. Sad je ovo prvi sloj, idemo da sušimo pa ćemo opet drugi. Eventualno ako treba i treći, zato što neke boje zahtevaju više na slojeva. Ovdje treba tri. Zato što su jako, jako providne. Piu, piu. Kako da. Na kraju ćemo da snimimo sve izbliza boje i radove. To jest rad, da. Ne, za mene ovo jako smiruje, jako volim i mnogo mi je lepo. Kao što sam rekla, ono me što ja studiram nisu nokti ključni, niti toga uopšte imam, to imam kao opciju. Ako želim da učim, imam časove. Ali naravno uz manikir to ide, neki mali običan lak način učenje kako se stavlja i kako se koristi. Ono što ja volim jeste estetika, ja volim taj malo poslovni deo, vođenje firme, marketing, ne znam kako posluje uopšte firma i uticaj na klijentelu. Ona radi, ona želi ovo što ja radim. Tako je. I isto tako ja želim da imam svoju firmu sa najnovijim i najboljim mašinama. I korištenje tih mašina i što podrazumeva da ja moram da znam mnogo toga iz medicine i biologije. Tako da, to je ono što ja zapravo učim. A kad idem na staževe, ja moram da krenem od nule kako bi bolje naučila cijelo funkcionisanje i rad firmi svake vrste. Također ja smatram, na primjer, da na YouTube-u smo krenule od nule i da nismo sve same učile, pokušali, bar sve radile od nule, ne bismo bile ovoliko dobre i znale ovoliko toga, tako da smatram da u svakom poslu treba da krenete od nule, pa bili vi lekar, pekar, apotekar. Mi smatram da treba da krenete svuda od nule, od najnižeg statusa, kako biste kroz to sve prošli i kako biste onda uspjeli da budete zaista dobri u najboljem nivou. Ako razumete što hoću da kažem. Jer ne možeš da budeš ti poslovođa, na primjer, prodavnica, da kažemo, ne, od nešto nabične, a da nikad nisi radio u rejonu. Da, u rejonu gdje slažeš WC papir, na primjer.
koliko god u vama to možda sad zvučalo čudno i smiješno, ali to je istina. Ne možeš da budeš šef i da nekom naređuješ ako ti ne znaš zapravo kako se to radi. Naprimjer, to je isto kao kad bi ja sad imala salon i sad imala zaposlila radnicu koja radi nokte i ja njoj sad pričala kako ona treba da radi nokte, a ja nokte u životu nisam radila. Zato ja smatram i želim da prođem kroz sve i koristim ove staževe, tj. Prakse, da što više toga prođem, naučim od nule i onda sve znam. Ako razumete. Što volim kako završi svaka rečenica, ako me razumete. Pa ne, zato što mnogi ne razumeju i onda ja se... Ja razumem. Ja smatram da... Da bi trebalo više puta poslušati ovo što sam rekao, ako ne razumeju. Eto, idemo dalje. Stavit ćemo ovdje još jedan sloj, zato što je ovo jako svjetlo. Evo ovako, sad treba da crtamo jagode, prvo mi treba crveni... Evo ga. Gel. I zeleni i beli. Tamno zeleni, jel imaš neki tamno zeleni? Pa nema tamno zeleni. Kako ne imaš, imaš neki 100%. Jel ima? Ima neki ljubičasti. Nema. Imaš ga. Eventualno od ovih nekih tijek. Ali ovaj može. Na vrlo. A može i to. Daj. Ili ovaj možda boje. Ne znam koji je zelen, koji je... Evo ima ovaj bre zelen, anđela bre. Pa to ti je presvet. Misliš? Da, i to nije zelen. Vidjet ćemo, mislim da je najbolji ovaj. Daj. Da vidim, uključi mi... Sliku. Sličicu. Evo ja koristim svoj nokat da bih tako kad imam višak... Vidi. Ostavila. Jedno ću ovdje, jedno ovdje, tak, jel ne vidite? Ja ne znam kako drugače da vam snimim. Tako. Crtaš crnom bojem. Sam mali. Gdje je crno? Znači, ja uzmem ovu čerkicu za crtanje. Obrišem je, naravno, posle svakog i pre svakog puta. Eto. Ovako radim. Sad samo linijica, kratka linijica, kratka linijica. Smajli da vidim kakav. Čekaj da nacrtam oči. Kao što vidite, Anđela je mnogo perfekcionista, ja bi to frk frk i gotovo. Šta je nešto ti se ne sviđa? Nađa mi kaže da pravim strašne face dok... Se koncentriš. Dok se koncentrišem da nacrtam kako treba. Tako da, ja moram da obraćam pažnju na to. Imala sam jednu drugaricu na stažu koja je, kaže, pravila strašne face dok masira. I onda kaže, hvala Bogu, pa imam masku, pa me ne vide. Inače, pravim užasne face. Ne znam, ja nisam vidjela. Ali ona kaže. Pa masirala tebe možda? Naravno da jesam. No. Pošto ja nisam došla da mene malo izmasiraju. Ja bih htjela. Da sam ti posvetila, pa nisam bila tu. Nisam bila tu. Ali... Mogla bi da platiš. Ništa. Nema popust. Za mene. Pa može bi imala neki popust. Eto. Kako ti se sviđa? Nema, samo bolje. A pokaži. Sad stvarno nije okej. Okay. Što je? U stvari dobro, ovo je kao French izgleda. Da vidim.
Ali lepše mi je kad nije išlo do kraja. Samo ih skrati malo. Da skrati. Ovako je super, samo ih skrati. Samo moment. Bože, Anđela, zašto si ovo uradila? Pa sluči, daj. Dobro, baš znaš da umeš frenčaj. Ajde da vidim. Ajde, bar tako da. Top. Ajde. Idemo na jagodice. Sad nam treba bijel. Zelena. Dobro, ajde zelena. A sigurno je da je ta najbolja? Pa ne znam. Ne, ta je baš plava, Anđela. Koju ti kažeš, ajde? Pa bolje mi je ova, zeleno, jako je svijet. Hoćeš da probam da je pomješava malo? Sa crnom, da bude tamnije. Pa ako može. Ajde sad. Dajte sad kako mešamo boje. Anđela i nokat, malo crne. I puno zelene. Puno zelene. Pa ni meni, super je to. Ma sivo je. Nema je. I kako beže, daj sliku. Pa samo gore staviš... Daj mi sličicu. Daj samo da pokažemo. Vidite, jagodice su skoro gotove, potrebne su im samo bijele tačkice. Ja mislim da na jagodici idu crne tačkice, ali ako ti bere bijele... Onda bijele. Pa evo da ti pokažem. Pa na slici verujem, ali... Kako ti? Onda su bijele. Dobro, ćeš bijele ili crne? Bijele. Okej. A već samo kad sad idu bijele. Jer na njega ide krava. Poslednji nokat se suši. Samo sad da mi staviš providni gel preko. I... Finiciju, finicijom, završni slovo. I onda ćemo vam pokazati kako ovo izgleda. Ja sam oduševljena, meni je ovo fenomenalno, bukvalno onako kako sam želela. Tako da, preporučujem veoma ovaj salon. Najbolja moguća manikirka, predivne nokte radi. Uverit ćete se i sami kroz koji minut. Doviđenja. Wow, ljudi, gledajte šta sad sledi. Završila mi je nokte, sad mi stavlja ulje i kreme. Gledajte ovo. Znam da ne vide još nokte. Ovako se ne vide nokte. Samo da kamera ne padne. Malo se klaska. Niće valjda. Vidite cel naš set. Hoće sediti moj facu kako živa. Gledajte sad ovo. Ovo je tako bolno, ali lepo. Ta-da! Gotovo! Za ovakve nokte bi tražila 100 evra. Bukvalno. Ali bukvalno, od nokte koštuju od 50 do 70, plus obični, najobični, ovakve kao moje. 5 evra za dekoraciju, bukvalno toliko ispadne. Ajde, najjeftiniju cenu da uzmiš, 50 evra. 5 evra po nokte, to je isto 50, znači 100 evra. Gledajte sad njene nokte. Prvo da ih snimim sve ovako, da vidite koliko su zapravo svi šareni i različiti, ali jako moderni. Pa možda da krenemo redom, stavi ih ovako jednu preko druge. Ovako, krenut ćemo odavde. Stavi ovako jednu preko druge ruke. Pa znači, samo da snimim. Prelepo. Ajmo, idemo redom. Imamo prvi, to su oblaci i nebo. Wow! Prelepo. Onda imamo cvijeće u zelenoj travi. Wow! Ja sam jefektiva. Onda imamo jagodice. Wow! Nađa prekini. Onda imamo yin yang. To je dobro u lošem i loše u dobru. Wow! Dobro u lošem i loše. Aha, da. Onda imamo ljubav kod cveta. Wow! Da li? Onda imamo plave zvezdice na nebu. Wow!
Plava zvezda na nebu sja, ti si one koji tajnu zna. Smiley! Hajde da ludujemo cele noći. Krava. Lep motiv. Wow! I omaž na moje prethodne nokte. Wow! Joj, prelepe su stvarno. Ja sam oduševljena, samo želim da se vidim sebe u ogledalu sa njima. Da vidim, samo su lepi. Mnogo su lepi. Mama, dođi da raglaš. Mother! Come here! Yes! Mogla sam staviti neko prstenje malo izgleda mi lapše ruke. Čekaj da ugasim ovo sve. Plava zvezda na nebu sja. Ti si one koji tajnu zna. 1, 2, 3. Lele! Lele, sve mi boje lepo sve. Čekaj. Nebo, cveće, jagode, jinjen, srce. Zvezde. Da to ovo su nalepnice li? Ne, to je onda crtala mama. Sve sam crtala sama! Pa si imao neki to šablon neki? Ne bre, sve sam sama crtala na sliku. I ove zvezdice? Da. Ne lažem života mi, nemoj da pokvariš. Da bre ti sam. Probam da odlepim. Sigurno? Sigurno bre ima u videu. Snimala si sve kako sam? Pa nisam sve snimala, ali sve sam crtala. Moram da vidim, ja to ne snimam. Baš ti lepo. Pa majke mi kao da su... Sve sam sama crtala, ljudi moji. Stvarno, ti ekstra. Trebala sam ja to da sedim tu pored. Sve si crtala, ovo je cvetiće. Da, pa to je kao ono ranije, to je omaž. To sam je već crtala. Što je to? Omaž. Ja sam te nokte pomila posle 2 dana. Od čišćenja. Ne, nego ih je skinula. Pa baš su slatke. Prelepo. Prelepo. Ja sam mislila da si zalepila. Ma nisam. Pa vidi kako si lepa na crtu. Hvala. Vidite i to. Thank you. A kako ovako ti se razliva to? Pa ja sam to nacrtala. To sam nacrtala. Kako? Pa crtala sam. Mađarica nikada ne otkriva svoje trikove. A tu imaš nešto da se razliva, ne? A što misliš da se ovo razliva? Pa da što tako izgleda, kao da su talasi, bukvalno. Da. A nije, šta je? Tu samo linije. Aj sad ti. Šta je? Poza tebi da radim nogte. Nadamo se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, komentarišite, pratite na naš kanal. Mi vas volimo puno i vidimo se. Ćao!